Ovu izložbu čini crtež kao samostalna disciplina. Materijali daju radovima jednostavnost i svedenost, a likovi koji se na njima pojavljuju otkrivaju unutrašnji umetnikov svet, njegovu maštu i kreativnost. Ovo su neki crteži nastali u periodu 2012-2013. godine. To su, kako bih ja nazvao, neke skice čoveka. Znači, te crteže sam radio kao neku vrstu znakova prepoznavanja čoveka. Eto, tako sam ih ja i video. Znači, pokušao sam da prodrem u čoveka što dublje na neki moj način i to sam prikazao ovako kako vi vidite i nadam se da će publika u Nišu imati prilike da poseti izložbu i da pogleda na koji sam ja način to i uradio. Petar Sibinović diplomirao je na Fakultetu umetnosti u Beogradu gde je trenutno na doktorskim studijama. Član je ULUS-a i dobitnik nekoliko nagrada iz oblasti umetnosti. Pored crteža, bavi se i skulpturom i realizovao je veliki broj na javnim prostorima širom Srbije. Ja sam po profesiji vajar. Završio sam likovnu akademiju u Beogradu i imao sam prilike da uradim oko 10 skulptura u javnom prostoru. Pretežno su te skulpture u Prolom banji, Beogradu, Sečnju, uskoro će biti neka i u Lukovskoj banji, tako da sam uradio neki broj skulptura. Sad možda imam još neko mesto, ali ne mogu trenutno i da se setim. Izložba će trajati do 10. avgusta, a radno vreme galerije Salon 77 u Tvrđavi je od 17 do 22 sata, svakog dana osim ponedeljkom kada galerija ne radi.